Uopšte kad se radi osobama sa invaliditetom jeste nešto što se zove razumijevanje invalidnosti, jel tako? Tu imamo dosta tih nekih različitih koncepta i ti različiti koncepti zapravo vode dalje priču i tu dosta se ljudi slažu ili ne slažu, odnosno pričaju o istim stvarima na različite načine ili o različitim stvarima na isti način. I dosta ima zabune u svemu tome. Zato prvo i osnovno jeste da kažemo šta je teorijska osnova ili koncept te personalne asistencije. Zapravo to je taj socijalni model invalidnosti. Znači, druga stvar jeste bio psihosocijalni pristup osobama sa invaliditetom, je li tako? Zatim neki projekti koji su rađeni i akciona istraživanja kod nas, znači nije nova priča, već se dosta o tome radilo, pričalo, govorilo, ima dosta rezultata. I naravno iskustvo iz prakse sa kojima se sreću pružaoci usluga, sa kojima se sreću korisnici usluga, sa kojima se sreću oni koji finansiraju te usluge. Što se tiče ovog socijalnog modela, znači, promenjen je način na koji društvo želi da rešava probleme osoba sa invaliditetom. Ranije se smatralo da treba osoba sa invaliditetom školovati, lečiti, socijalno zbrinuti u ustanovama zatvorenog tipa i tako dalje. Sad se shvatilo da to nije dovoljno, nego da se taj koncept mora proširiti i na neku prilagođavanje socijalne sredine kako bi se povećala ta partija. Znači, jednostavno promjena socijalne sredine da je ona unapredi malo položaj osoba sa invaliditetom, ali to sad doživjelo kao jedna revolucija i sad se zaboravlja i ovo, da moraju da se osobe sa invaliditetom i leče i obrazuju i zapošljavaju. Nije dovoljno, znači, samo ta podrška socijalna, nego ona samo treba da je još dodatak onome što već osobe sa invaliditetom imaju. Sad, što se tiče tih nekih realizovanih projekata, ja moram da kažem da je jedna agencija u Beogradu koja se zvala Centar za samostalni život, ovako, ili udruženje, oni su krenuli prvi sa tom pričom personalne asistencije, organizacije personalne asistencije, ali njihova metodologija uspostavljanja tih servisa, organizovanja tih servisa zapravo zasnivala se na unošenju i uvozu metodologije sa zapada, je li tako? Ali ona jako teško može da se primeni u našim uslovima, jer jednostavno osobe sa invaliditetom u zapadnom tom miljeju imaju dobre plate, dobre primanja, dobre te neke socijalne standarde i onda oni mogu da biraju šta će da finansiraju i koju uslugu da dobiju. Ovde se postavlja druga jedna stvar, jer personalnu asistenciju treba da ipak finansira lokalna samouprava, onda se jako treba voditi računa o tome šta se plaća i koja vrsta usluga. Znači, jednostavno, konkretno rečeno, znači, na zapad osoba koja želi da ima personalnog asistenta da, recimo, priča sa osobom ili da je pravi društvo dok ide na pecanje ili šta ja znam, znači, to jako teško može da se dobije finansijska podrška lokalne samouprave za takvu vrstu usluge, ali ako čovjek sam to finansira, onda to može da se tako sebi dopusti. Ali ako treba osoba sa invaliditetom da pođe kod lekara, tako, ako treba da pođe do radnog mesta, ako treba da nešto u kući završi neke poslove, ako treba u školu da pođe i tako dalje, onda to je usluga koja će da poveća tu socijalnu participaciju i onda za takvo nešto bi lokalna samouprava trebala ili mogla da traži, jel tako, osnova. I druga stvar, zato je to potrebno bilo da se definiše na jedan sasvim drugačiji način, onaj koji odgovara, koji je produkt tih istraživanja i realizovanih projekata. I ono što je još važno za personalnu asistenciju jeste da postoji pravni okvir ili zakonska osnova za to. I taj novi zakon o socijalnoj zaštiti, on je prvo uveo tu deinstitucionalizaciju, znači da se deinstitucionalizacija usluga pravi iz ovih institucionalnih u one van institucionalne, zatim ima ta decentralizacija gde, znači, finansiranje usluga prelazi na lokalnom nivou i naravno javljaju se novi pružaoci usluga, to su nevladine organizacije, personalne asistencije, onda ide, to se reguliše kroz uvođenje akreditovanih programa i kroz licenciranje, jel tako? Znači, uvode se sad novi pružaoci usluga u okviru socijalne zaštite. I tako da postoji ta pravni okvir i zakonski okvir koji daje mogućnost da se organizuju ti servisi za personalnu asistenciju i da
počnu sa pruženjem usluga osobama sa invaliditetom. Personalna asistencija, ona bi trebala da poveća funkcionalnost osobe, tako da poveća njenu socijalnu uključenost, trebala bi da smanji budžetska izdvajanja, naročito porodice, tako, u ovoj oblasti i da, znači, otklanja ili ublažava te indikacije za institucionalno zbrinjavanje, da se smanji, znači, taj smeštaj u tim institucionalnim, koliko je moguće, ustanovama.